74-godišnji S.B. je zbog petarde koja je bačena sa terase njegovog stana osuđen na kaznu od 30.000 dinara 15. decembra prošle godine. Pošto je nije uplatio, novčana kazna je zamenjena zatvorskom 30 dana za kršenje zakona o javnom redu i miru. Izdržavanje te kazne u kazneno-popravnom zavodu Padinska Skela nije preživeo. Brutalno su ga danima mučili i zlostavljali cimer iz ćelije. Trojica osumnjičenih 20-godišnjaka od polovine januara do 4. februara zajedničkim bezobzirnim nasilničkim ponašanjem lišili su života S.B. S.B. je 3. februara bio na lekarskom pregledu usled povreda koje je zadobio, ali iz straha nije prijavio zlostavljanje koje trpi. Sutradan mu se zdravstveno stanje pogoršalo, pa je usled gubitka veće količine krvi i poremećaja disanja zbog obostranih preloma rebara i grdne kosti preminuo. Ovaj slučaj iz Padinske Skele otvorio je mnoga pitanja o položaju zatvorenika, o uslovima u srpskim kazneno-popravnim zavodima. Čitav niz propusta je načinjen. Ko su odgovorni i može li ovaj slučaj da pokrene sistemske promene? To analiziramo sa našim gostima, diplomiranim specijalnim pedagogom u penziji, Damirom Jokom. Na različitim poslovima tokom karijere je radio od vaspitača u Padinskoj Skeli do upravnika i načelnika u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija. A moj sagovornik će biti advokat Miloš Janković, nekadašnji zamenik zaštitnika građana. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Nadamo se da će vaše pređašnje iskustvo da nam pomogne da shvatimo šta se dogodilo. Pa evo, kada ste pročitali ovu informaciju, na osnovu onoga čime raspolažemo, šta vi možete da zaključite? Pa očigledno je propust u radu službe obezbeđenja, koja je zapravo 24/7 prisutna zajedno sa licima lišenim slobode, bilo osuđenicima, bilo prekršajno kažnjenima. Neko je propustio da primeti i prijavi očigledno nasilje nad osuđenikom. Da li neko zažmurio na to? Ako je veći broj ljudi, teško da postoji namera. Znate, nikome nije u interesu da napravi nameru u smislu da dozvoli osuđenicima da maltretiraju jedni drugi. Ja bar takav slučaj u praksi teško da sam video, ali jedan nemar i jedno nepridržavanje propisa. Vrlo verovatno da je u pitanju neobilaženje osuđenih tokom njihovog ili odmora ili slobodnih aktivnosti i tako dalje i jednostavno da je to prošlo bez nadzora službe obezbeđenja. Ono što imamo kao informaciju da su trojica zatvorenika osumnjičeni da su ubili starijeg zatvorenika sa kojim su delili ćeliju, određen je pritvor. Šta to znači u praksi? Javnost osumnjičeno govori kao da su već osuđeni. Da li već na osnovu ovih podataka možemo da kažemo da je to sada lako dokazivo, s obzirom da se sve to odigralo u zatvorskoj ćeliji? Pa ono što je problem kad se dese ovakve tragične stvari, problem su brojne spekulacije. Što mi sad već imamo stvorenu svest u javnosti i ko je učinio to krivično delo, ni na koji je način to urađeno. Šta možemo da doživimo kao spekulaciju, odnosno nagađanje, a šta je jasno da su fakti, odnosno da su informacije? Jako je teško sad govoriti o faktima. Imamo fakt jedan da postoji saopštenje Uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Međutim, ono što bih naglasio, tortura je nešto što je prisutno u svim zatvorima, ne samo u zatvorima, nego i u policiji, u psihijatrijskim bolnicama i na svim drugim mestima gdje se nalaze lica lišena slobode. To je samo pitanje u kojoj meri tortura i zlostavljanje postoji. Činjenica je da ona postoji u Srbiji i u celom svetu. Cilj je da se prevenira, da se pojave torture da nisu toliko izražene i da se istraže svi slučajevi kada postoje neki osnovi sumnje da je došlo do zlostavljanja. U ovoj situaciji imamo da je sistem reagovao i moramo da kažemo da je to dobro. Reagovao u kom smislu da je Uprava za izvršenje krivičnih sankcija izašla sa svojim saopštenjem. Naravno, tu možemo da postavimo pitanje i treba analizirati da li je to bilo blagovremeno, jer javnost ima prava da zna šta se dešava. A zašto se, oprostite, zašto se, evo, imamo slučajeve u Americi gde kako se dogodi neki zločin, ne prođe možda ni sat vremena, ali da predstavnici policije u stvari saopšte javnosti ono što je u tom trenutku poznato. Kod nas apsolutna tišina, a vrlo glasne spekulacije u tabloidima, u medijima. Upravo tišina i poluinformacije omogućavaju spekulacije i gde dolazimo do nekih podataka koji su zaista sporni. Ono što imamo dobro, da nastavim, je da je Institut za sudsku medicinu obavio svoj posao profesionalno i da je tužilaštvo pokrenulo istragu. Ta istraga mora da bude blagovremena, mora da bude efikasna. Ono što je jedan veliki problem, a u kontekstu ovog dešavanja je, što iako zakonik o krivičnom postupku u članu 129 izričito propisuje da u slučaju smrti lica lišenog slobode obavezna je obdukcija, to se iako znači to je obavezno, zakonom propisano, a često se ta radnja izostavlja, odnosno tužioci smatraju da uprko zakonskoj obavezi da ne treba vršiti obdukcije. Ono što možemo da iskoristimo kao pozitivno iz ovog tragičnog događaja je to da u buduće u Republici Srbiji se obavezno u skladu sa zakonom vrše obdukcije ukoliko dođe do smrti lica lišenih slobode. Naravno, i tu je jedna druga stvar, nije ovdje samo reč o smrtnim slučajima. Zlostavljanje može da rezultira i povređivanjem. Znači, neophodno je ako je određeno lice lišeno slobode, ako je povređeno, pazite, to je lice koje je u vlasti države i država je dužna da preduzme adekvatne mere da se istraže. A činjenica je, to vam iz ličnog iskustva govorim, da istraživanje zlostavljanja je potpuno neefikasno i često se... Zašto? U ovim ovako zatvorskim okolnostima? Evo, reći ću vam da, na primjer, tužioci dolaze u situaciju da saslušavaju oštećenog, a to je to lice koje je lišeno slobode i za kojeg postoje osnovi sumnje da je žrtva zlostavljanja. Na primjer, u nekoliko mojih predmeta saslušavaju oštećenog tek nakon 6 meseci. Šta vi možete da utvrdite? Ne izoluju se dokazi u smislu da se izvrši uvid u kamere. Znači, niz nekih propusta i činjenica je da istrage zlostavljanja nisu ni blagovremene, ni delotvorene. Ali hajde sad da se vratimo na ovaj slučaj i na ono što nam je poznato. Gospodine Joka, ono što su mediji objavili, u stvari što je tužilaštvo, dakle, lekari su 3. marta pustili zatvorenika sa ozbiljnim povredama da se vrati u ćeliju, a onda je on preminuo sutradan. Nije li to sada već dovoljan pokazatelj da tu treba nešto da se reaguje? Dakle, kako je moguće da osoba sa tako teškim povredama da bude primljena u bolnicu i da bude tišina, da niko ništa ne reaguje, da se ne zapita kako je te povrede dobio? Vidite, obaveza lekara je da pregleda osuđeno lice. Osuđeno lice može tom prilikom da ne prijavi da ima povrede. Iz straha, naravno. Iz straha, naravno, od osvete drugih osuđenika. Ali je li to onda sistem koji štiti počinioce, a ne žrtvu? Ne. Hteo sam da vam kažem nešto drugo. Lekar je u obavezi da, bez obzira što mu osuđenik nije prijavio povrede, kod čoveka od 74 godine takve povrede su sigurno vidljive. Znači, i lekar sa mnogo manje iskustva može da primeti da je neko lice povređeno, da mu je loše ili tako dalje. Lekar iznad sebe ima samo upravnika zatvora. Znači, o tome šta se dešava sa tada njenim pacijentom ili njegovim, svejedno koje je u pitanju, obaveštava upravnika zatvora, jer mu on jedini nadređen. Nakon toga, lice se, ako je procena da treba da ide u specijalizovanu ustanovu i na specijalizovani medicinski pregled i tretman, upućuje u tu ustanovu, kod nas je to specijalna zatvorska bolnica, gde on onda dobija jedan puni tretman koji njegove povrede ili stanje zaslužuju. Očigledno da ovde imamo jedan, ajde tako da kažem, vizualni propust. Odnosno, neko nije primetio da je osuđeni teško povređen. Za koga kažete? Za lekara ili za čuvara? Pa i za lekara i za čuvara. Znači, svi su oni jednako odgovorni za zdravlje osuđenika koji imamo u zatvorima. Jedan postulat, svrha izvršenja kazne koja piše u zakonu o izvršenju krivičnih sankcija, da se na bezbedan i humani način izvrši kazna prema počiniocu, odnosno prema osuđenom ili prekršenom kaznenom. Samo da vas pitam, kako izgleda taj zatvorski dan? Kako je moguće da niko ne primeti? Ti zatvorenici odlaze verovatno negde da nešto pojedu, dakle izlaze iz te ćelije. Kako je moguće da u tom lancu ljudi koji su zaposleni u zatvoru niko nije registrovao i video da se sa čovekom nešto, da njemu nije dobro? Sada je situacija takva. Znači, vidimo da niko nije video. Međutim, istraga... Da li možda nije video zato što je to normalnost? Zato što je to prisutno? Zato što su takvi napadi normalna stvar? Ne. Mislim da takvi napadi nisu normalna stvar i da se ne dešavaju... Uobičajeno. Normalno nisu svakako, ali uobičajeno. Mislim da je ovdje reč o jednom ozbiljnom incidentu, znači o jednom ozbiljnom incidentu koji je, kako vidimo i čujemo, trajao u nekom dužem vremenskom periodu. Na tužilaštvu je sada posao i na policiji da istražnim radnjama utvrde, naravno ispitujući i sve one koji su bili u lancu nadzora, odnosno obezbeđenja tog osuđenog lica, šta se sve dešavalo. I sad mi imamo već reakciju. Smenjen je upravnik, uprava za izvršenje krivičnih sankcija pokrenula je disciplinski postupak protiv 7 službenika zatvora koji nisu obavestili pretpostavljene o vanrednom događaju koji je doveo do smrti zatvorenika. To je standardna procedura u ovakvim. To je standardna procedura. Da. I sada, kada se vratimo, malo pre kažete, ne verujete da je sada to nešto organizovano i da je neko organizovano to prikrivao. Ali kako je moguće da 7 ljudi nije primetilo nešto? Drugo, ukoliko neko nanosi nekom fizičke povrede, to se i čuje, to ne može se u tišini raditi. Takve stvari se uglavnom dešavaju noću. Znači, onda kada mi pretpostavljamo da osuđena ili prekršena lica, kažnjena lica spavaju. A gde je tu čuvar noću? Koliko je udaljen? Koliko on ima... Sam zakon i pravilnici koji proističu iz zakona ukazuju na to da ne smete da remetite noćni mir, odnosno san osuđenih lica. I sve kontrole i sve provere moraju da se vrše na vrlo diskretan način. Ne mogu da pretpostavim ništa drugo nego da jednostavno tih kontrola u tom trenutku nije bilo. Da. I ono što u stvari ovako iz pozicije neke laičke javnosti, zbog čega je između ostalog ovaj slučaj zadobio ovoliku pažnju, je neka vrsta nepravednog društva u kojem živimo. Dakle, penzioner zbog jedne petarde i zbog nemogućnosti da plati kaznu od 30.000 dinara odlazi u zatvor na 30 dana, gubi život zbog brutalnog ponašanja mladih ljudi koji su tu. Niko to nije video. Znamo ko je sve na slobodi i nikom ništa. Pa, pokrenuli ste dve stvari jako važne. Prva stvar je to da neko ko je učinio prekršaj, a prekršaji su, kad govorimo o njihovom odnosu sa krivičnim delima, manje društveno opasna dela. I zbog prekršaja, zato što neko nije platio novčanu kaznu, on odlazi u zatvor. I imamo apsurdnu situaciju da onaj ko ne plati novčanu kaznu zbog izvršenog krivičnog dela, njemu će ta novčana kazna biti zamenjena, na primjer, radom u javnom interesu. Što znači? Da ćemo lice koje ne plati novčanu kaznu za prekršaj, njega ćemo staviti u zatvor, a onoga koji je učinio krivično delo, koji je obavezan da plati novčanu kaznu, on neće ići u zatvor, već će se sprovesti neka druga sankcija. Mislim da je neophodno izvršiti reviziju tih propisa i zaista omogućiti i uvesti jednu praksu da lica koja su osuđena za prekršaje, da u slučaju neplaćanja kazne ne idu u zatvor, već da na drugi način se izvrši sankcija koja je prema njima primenjiva. Drugu temu koju ste u vašem pitanju pokrenuli, to je pitanje da je izvršeno nešto, a da se to nije utvrđeno. I polazim od toga da su 3 lica izvršila to delo. Tu postoje, vjerojatno, tužilaštvo je stalo na stanovište, da postoje osnovi sumnje da su određena lica to učinila. Mi to ne znamo. Znate, zatvori su, kao i psihijatrijske bolnice, kao i policijske stanice, zatvorene ustanove. I mi ne znamo šta se dešavalo to, kako uvaženi kolega Jokić kaže, tokom noći. Moguće je da su cimeri tog lica njemu naneli povrede. Tu je pitanje da li je smrt nastupila nakon nanetih povreda ili su povrede nanošene pa je on umro. Postoji mogućnost u tim zatvorenim ustanovama, ja se stvarno izvinjavam, nekada sam bio i direktor zatvorske uprave, ali da razgolimo celu tu stvar. Postoji mogućnost i da je zatvorsko osoblje stoji iza svega toga, pa da su određenim licima koja su u zatvoru pripisani. Znači, jako je, kad je zlostavljanje u pitanju, situacija je jako, jako kompleksna. I zbog toga i postoje preporuke i međunarodnih tela i domaćih institucija da se uvedu kamere, da se, što smo govorili o pregledu kod lekara. Imate jednu pojavu da često i policija i u pojedinim slučajima i zatvorsko osoblje koje je, na primjer, sprovodilo meru primjene fizičke sile ili intervenciju imale pod osuđenom ili pod uhapšenog lica, da prisustvuju lekarskom pregledu. I kako će određeno lice pred onim koji je primenio silu prema njemu da lekaru ispriča šta mu se dešavalo. I veliki propusti lekara koji uopšte ne vrše preglede u skladu sa Istanbulskim protokolom. Znači, zna se kako se. Imate neko ko se žali da je prebijen, na primjer, a ne kaže mu se da se skine, da se utvrde. Niti se te povrede opisuju da biste vi mogli da utvrdite kako su nastale. Jer ako vi vidite, to postoje pravilo u sudskoj medicini kako se utvrđuje, ako vi vidite paralelne plave otiske po telu, može se pretpostaviti da je to od naneto palicama od strane zatvorskog osoblja. Ali sve se to ne radi do kraja, savjesno, ne vrši. Znači, niz nekih segmenta ne funkcioniše onako kako bi trebalo i imamo tu situaciju na kraju da se desi da se ništa ne utvrdi. Da. Jel će ovo morati? Koje su šanse da ovo dobije epilog? Sve zavisi od tužilaštva i od policije. Odnosno, koji će se nivo dokaza izvući iz cele situacije. Jer također jedna od nepravdi koja provejava je činjenica da žrtva to nije prijavila iz straha, da nije prijavila prvo navodno da su je finansijski zlostavljali, tražili novac za tu neku zatvorsku kantinu u trenutku kada je nestalo novca, onda su krenuli fizički i na svaki drugi način da ga zlostavljaju i on iz straha to nije prijavljivao. I kao da je sada odgovornost u stvari i razlog zašto to nije otkriveno bio taj što on, eto, iz straha to nije prijavio. Ne, mi to ne smemo da dozvolimo nikako. Jer i to i taj narativ u stvari postoji. Svi državni organi ovde, ovo je izuzetno teška situacija. Nekog ste zbog bagatelnog prekršaja poslali u zatvor, on iz zatvora izašao mrtav. To treba da bude crvena lampa svima, celom sistemu. Znači, tužilaštvom, policija, pa čak i zatvorska uprava koja sad ovde trenutno nema neku veliku ingerenciju, moraju da se potrude da se to reši. Jer zamislite sutra, bilo koji čovek koji dobije zatvorsku kaznu, a nije prethodno bio u zatvoru kao i ovaj, nikad nije osuđivan, s kojim će on osjećajem ući u zatvor? Ako to ne rešimo. Ali sa razlogom kad se ovo ovako desi? Naravno, zato i kažem da je imperativ da se ovo razreši. Bez obzira koliki broj ljudi u lancu neodgovornosti, ne mogu da kažem odgovornosti jer ovdje priča o neodgovornosti, bilo koji broj ljudi i na bilo kom mestu da se nalaze moraju da odgovaraju na adekvatan i zakonom predviđen način. Da. Šta zakon predviđa za ove počinioce ukoliko se utvrdi, naravno, da su ovi momci 20-21 godina koji su bili u toj ćeliji da su odgovorni za ovo teško ubistvo? Ja ne bih prejudicirao da su ti momci to učinili. Zaista se ne zna, potrebno je bilo da se utvrdi. Vi ste sad izrekli jednu okolnost da se znalo da su oni, ti momci iz ćelije, ucenjivali u vezi novca. Pa čekajte, ako se znalo da je neko ucenjen u vezi novca, da iznuđiva novac, zašto se nije reagovalo odmah? Ko da reaguje? Pa zatvorska uprava bi trebala, odnosno služba obezbeđenja. A da li se to zna tek sada kada je slučaj otkriven? Pa sve su to spekulacije, nažalost, ali izneli ste sada tu neku činjenicu da je tome prethodilo, da je prebijanju tog čoveka, da je prethodilo izluđivanje novca. Poslije se pitanje ako je to tačno. Ja ne znam da li je to tačno, ali pišu. Zašto nije reagovano na vreme, nego se sačekalo, znači pustilo se da postoji situacija iznuđivanja, a posle je došlo do prebijanja tog čoveka. Znači, moralo je da se reaguje pravovremeno. I samo za kraj, od čega sada zavisi epilog? Da li zavisi epilog od porodice nesrećnog muškarca koja će možda da insistira na tome i da se bori, ili mislite da... Postupak se vodi po službenoj dužnosti, postupkom rukovodi tužilac, tužilac i postavlja se pitanje efikasnosti tužilaca. Naravno, on jako zavisi od toga koji dokazi su obezbeđeni i činjenica je da tu može biti dosta velikih problema, da određeni dokazi neće biti dostupni tužiocu, odnosno da nisu pribavljeni na vreme kada je trebalo i kad su mogli da se pribave. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za naš program o ovoj poprilično bolnoj temi za čitavo naše društvo.